Novih 39 preduzetnika u Pirotu u subvencije grada i države, samo zapošljavanje u različitim oblastima, među njima i majstorske i zanatske radionice. Kukićenje, ovi stari zanati, znate šta to može da bude, od vune, normalno, od prirodnih sirovina i to je to. I meni to puno znači, A, u ovim godinama da nešto radim. Imam svoju radionicu, ali dobio sam te subvencije da bi kupio te mašine koje oštre i koje vrši zavarivanje tih testera. Prilika i za mlade. Ivan Ivanov će ovim novcem nastaviti i unaprediti porodični posao u vulkanizerskoj radnji koji je davno započeo njegov deda, a potom nastavio otac. Prvi smo u pirotu u kojoj smo krenuli, tako da posle nekoliko godina u inostranstvu ja sam krenuo, odlučio se da vratim kući i da krenem iz početka i da bude to da povećam nivo, da, da bude bolji kvalitet naše radnje. Da preduzetničkog duha i hrabrosti da započnu sobstveni posao ne fali piroćancima pokazuje podatak da je za šest godina realizacije ove mere budžet povećan skoro pet puta u odnosu na prvobitnih 2,4 miliona dinara iz 2015. godine. Tako da smo u 2021. godini dostigli budžet od blizu 10 miliona dinara i sada, ova mera po svome objemu predstavlja meru koja se sa najvećim iznosom sredstava finansira. Interesovanje za samostalni posao i u oblasti psihologije i prava. Subvenciju sam iskoristio za osnivanje kancelarije za mirno rešavanje sporova, to je medijacije posredovanja, tako da to je nešto novo u našem gradu i nadam se da će pomoći dosta ljudima slabijeg imovinskog stanja kao i svima koji žele da reše svoj spor na brzi i efikasan način. Ja sam se odlučila za edukativni centar koji se zove Inspirita Mare u duhu ljubavi. Tako da kroz psihološki rad, kroz učenje našim građanima, sugrađanima otvaramo rata našeg centra. Svi korisnici dobili su subvencije od po 250.000 dinara. Planirano je da se taj iznos poveća naredne godine na 300.000, odnosno 330.000 dinara za osobe sa invaliditetom, kaže gradonačelnik Pirota. Za šest godina u Pirotu su pokrenuta 143 biznisa kroz ovu meru. Opstanak varira između 50 i 70% u zavisnosti od godine. Realizuju se i programi stručne prakse i javnih radova, ali i obuka na radnom mestu u saradnji sa ZIP centrom. Budžet grada za sve mere je izdvojio 19 miliona dinara plus 4,75 miliona dinara Republika Srbija, ukupno 23,75 miliona dinara u 2021. godini, a napravili smo neku analizu i za nekoliko godina unazad. Nastavit da u 2022. godini takođe kroz budžet i kroz lokalni akcijni plan zapošljavanja podržavamo razne vidove zapošljavanja u našem gradu. Cilj je dakle da rešavamo nezaposlenost stanovništva kroz razne videve i podrške. Mere zapošljavanja grad realizuje u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a njima su obuhvaćene različite kategorije stanovništva. I zaista je zadovoljstvo razvijati saradnju na takav način što kroz finansiranje programa i mera, što kroz uh, zaključivanje sporozuma i o tehničkoj saradnji i o sufinansiranju. Nešto što stoji iza tog finansijskog posticaja, a to je jedno međusobno uvažavanje i poštovanje, poštovanje i nastojanje da ovaj, naša saradnja bude što bolja, a sve u korist i vas, vaših porodica i naših građana. Grad je u ovoj oblasti do sada sa organizacijom HELP finansirao 12 projekata u kojima je bilo uključeno više od 500 ljudi, a podržane su i tri kooperative, podsjeća Vasić.